Osvojio si prvi trofej. čim si zaigrao odmah trofej. Nisam znao za ovo pravilo, ali dobro. Drago mi što smo pobedili, što sam se vratio za ovu utakmicu, stvarno sam se osjećao dobro. Rezultat nije bio toliko bitan koliko je bitno da se uigramo pred najbitniju utakmicu protiv Italije, tako da mislim da sada smo uradili pravo stvar. Može ovakva utakmica protiv ovakvog protivnika, koji je ipak značajno slabiji od vas, može li da znači išta u nekom narednom periodu? Jel ste uspeli to što ste zamišljali pre ovog meča? Pa ne znam koliko tu može nešto taktički da se odredi, pošto totalno drugačija ekipa, ali što se mene lično tiče, trebala mi jedna utakmica posle jedno 6-7 dana pauze. Igram protiv Italijana koje smo pobedili dva puta, to je možda i najveći problem. Treba ih dobiti treći put u tako kratko vreme, ali ne bežimo od uloge favorita, treba samo se pripremimo, odmorimo i da pobedimo tu utakmicu. Da, pa dobro, mislim, uhvatio sam neki ritam, stvarno je onako, ništa onako podcenjivački, čudno je motivisati se. Ovde protiv jake ekipa trebaš samo da držiš koncentraciju i da daš sve od sebe, ostalo će doći sam. Italijani, šta se očekuje, dobro su odigrali ove prve utakmice, mada ok, videli smo kakav je odnos snaga, ali čini se da su i Galo i Điđi da su sada u boljem stanju i da će Italijani biti teži protivnik nego u pripremnom periodu. A znaš kako, oni su, to je druga ekipa od iz Grčke i sad kad smo igrali protiv, za malo da smo izgubili tu utakmicu u Kini protiv njih. Imaju dosta igrača sa velikim iskustvom i ne smemo, mislim, tamo posao da pocenimo nekog. Igraju dosta godina zajedno, Belinelli, Galinari, treba samo da kontrolišemo ono što je do nas i ne bojim se. To je to. Hvala, Belin.